Siemam. Zaszło. Beo, a debeo? Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ljudi, danas ćemo da radimo, čitam hate komentare na mog psa. Napisala sam na Instagramu da ga roastujete. Mislim, bilo je pre i tako roasting komentara na njegov račun na klipovima, a sad baš nakon sam htjela da skupim sve. Vrijeđa da ste naša kjera. Ja mi znači to smiješno, tako da sad ćemo da čitamo. Dario! Ajde, dođi časkom. A dok mi radimo to, dok čitamo hate komentare za Hlada, ja ću da pravim tiny face makeup. Dobrodošao na svoj kanal, ja sam Dario Kesegi. Ovo je naš kanal. Naš kanal, sad je god sam. Ja ću pravim tiny face makeup, a ti ćeš da čitaš hate komentare za Hlada. Aha. Ali, znate, svetlo navešte, znači... A si još. Awesome. Oh my god. Izgleda kao da ga držite iz ormara. A realno da, on je ovako dugačak je. Evo je kao da je dugačak je. I ovako gledajte visoke, realno ima dugačke noge. Ali iz ovog profila... Možda stani iz ormara. Ali iz ovog profila... Kao da živi iz ormara. Iza skinny boy, little boy. A! A kad iza se kao da je on ormar. A sam sveta, goco, ne može ovako. Ne, vas pitanje. Kako napada goto dresura sa hladom? Užasno, nemaš marati. Ja bih zavišao nas dresira, brato. Nemoj gledati. Alo, bre, Aaaa! Toliko je mršao da ste ga trebali nazvati glad umjesto hladom. Ti si glad? Ćao, glad. Ćao, glad. To je stvarno glad, Ligman. Toliko je ružan da mu ni Windows ne kaže welcome. Ohoj, ti si stavila bukvalo njegovu najljepšu sliku. Ne mu verim da sad imaju i crne šibice. Idi šibice. Kjer je nadrogira. Hlad, hlad. Toliko si nesti, brate, ožas, znači ovaj pubertat mi njegov ubija. Oco, ti viš šta tvoj pas radi? Skepe mi go. Ti znaš ko je ceko izra na go? Znam, jel znam kad ima malo usta? Malo usta? Ovo treba bude crveno. Nije crveno. Znači ovo nos ti usta? Da. Što nije crveno? To je gotovo? Da. Mario! A! Odvratan si, ružan i ćelav. Fuj, nemoj. Nemoj! Ne mogu, već je dovoljno roastovan. Gle kakav je crn. Sružio si mi! A si ti smrdi. Ako vi znate, moj pas smrdi. Šta radiš? Krži mi koncert. Nemoj. Ja pomoći idem. Šta ti? Slender dog. Ajde slender dog. Ajde ti slender dog. I tako nam je Hlad izblokirao kadar. I tako smo dosadni.
E, nema šminke da si. Neš me šminkat. Neću kada. Aj, skidem još sada, da mi se... Prvo se vidi, aj, prvo pogledaj. Ne mogu stvarno, ajde s polom. Užasno je, bro. A pogledaj kako imaš ovako, ovdje kada si imaš ovo. Izgledam ko konj. Aj, skidem je ovo. Našinkani konj. Šta si mi crtala obrve, treba da izgledam ovako retardirano. Mnogo bolje znam kao da je bio s ove strane. Daj mi maranice. Jak si li? Daj mi... Kako si ti djevojka vernica, da si mi već ne znam, nija sam. Jer tebi ovo lijepo, želiš ti dečko bude naš pinter. Viš kako si lijep. Daj mi nešto da se skinem. Nemaš ček to do kraja hitu. Aj, stavit ću ovo. Ja razmo zao sam. Ljudi, ja gledam jednu youtuber koja se zove Jenna Marbles. Oh, that was sweet. He just licked his c**t right before that. Is that true? Did you do that to me? I zbog nje sam zavolala italijanske kartove, zbog nje sam kupila hlada i ona snima s italijanskih kartovima i snima Tiny Face. Tako da, idete njen kanal, pogledajte te klipove, stavit ću u opis i onda dođete vama i vidite kako naša verzija nam gora od nje. O je, to si dobro rekla. Nije više što je to. Nije više komentara? Nije. Više li kaj klipa na nas uživali? Nije, stavite imaš jedan komentar. Bacila sam ovaj story. Koji? Za hlada. Sad radiš uvod za klip. Da. Oh my god, I'm scared. Ali bojim se, zašto znam da ljudi, znaš, koji prate klipove, ono, misle sam ja tu cene me čim gledaju klipove i ono kao, samo će najvini stvari govoriti o meni. Tako da ja sad tu došao da kažem hvala. Ko će meni ništa loše da kaže? Prvi komentar. Smrdiš. Aj, to je jedna osoba, možeš misliti. I kako on zna da ja smrdim ili ne? Mislim, trebao bi stuširati, planirao sam posao klipova stuširam. Brada trči, trči pa preskoči. Moja baba ima lepšu bradu od njega. It's the lazy bag for me. Aj, stanči malo, dođu sebi. Aaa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 
Omiljeni ste mi youtuberi. Ali kad sam već govocara, ovo ste, onda moram i ja. Smr zvezdica, aj. Smršaj. Toliko je loša, mora se cenzuriš koliko sam debela. Aj, ovo je me pogodilo. Siće izgleda kao osoba koja bi oprala ruke posle tuširanja. Kako izgleda osoba koja pere ruke posle tuširanja i zašto bi prala ruke posle tuširanja? Ovako. Šta to uopšte znači? Ja me sad nerviram, ne znam što... Ne znam da se ljutim ili sam sretan, šta se dešava. To znači da si ekstra clean. Dovoljno je što mu je nadimak siće. Šta je to loš? Ne znam. Baš sam fini. Lik koji ne snima redovno klipove. Da niste bili u pizi, pošto se možda od njega iskrivio toren! Ovo je najbolji komentar. Ćelav. Zašto? Beo, a debeo? Tvoj veremik me podsjeća na mog nastavnika matematike. Ne volim matematiku. Da vidim. Oh my god. Ovo je najgore do sada. Ovo je sljedeće najgore. Nije ostalo ostaje za kraj, ali neću da što vidim da si već ono... Ne možeš ništa da me povredi. Ovo je napisao Đorđe, tattoo artist. A, uff. Jasar bolje edituje. Ojoj, brate. E, baš me zanima ko je više montira, ja ili on. Kad Sića stane na vagu, pišem, nastavit će se. Kada bi Sića skočio, zemlja bi bila lakša za 150 kilo na pola sekunde. Pola sekunda vazduhu, to je kompliment. Ovo je najjače, brate, na engleskom. He's too big for roasting, he's more for slow cooking. Au, brate. Au, čekaj, ovo je jako boli stane. Oh.
Jel kontaš ovo boli, vrate? Najgore su uvrede koje onako neku uložio vremena i kreativnost, gdje su najgore uvrede? Jako pametan. Da piješam. I to je bio poslednji. Najgore za kraj. Ej, vidi kej. Ajde, reci mi još što dijelo, ne podigneš. Ja mislim lijep. Hvala. Šmigo. I'm gone, bro. Remember me when I'm gone. Dario. Kad ćemo roastiti tebe? Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Hvala vam ljudi na ome. Gasim kameru.